Ćao narode, u prošlom tutorialu obradili smo getere i obradili smo šta znači private. Ova funkcija je getter, ona nam koristi da u mainu izvučemo ovaj privatni podatak iz klase. E sad, ovdje smo hard kodovali, definisali smo unapred ovu vrednost nekog našeg stringa. A šta ako ne znamo kakav će biti string, nego dajemo mogućnost da se to u mainu odradi, ali preko neke funkcije. Znači, nemamo trenutni podatak za string, nego hoćemo da u toku izvršavanja programa to unesemo. E, onda koristite također jednu metodu koja isto treba da bude pod public. Zašto? Zato što main mora da joj pristupi. Ne može privatu, ali može publicu. Ovo smo koristili za čitanje, a sad ćemo koristimo funkciju za upisivanje. Znači, pravimo funkciju za upis i ta funkcija treba da preuzme parametar. Koji parametar? Neki privremeni, temporary, kako god. Znači, možda bude bilo šta. Tako ga jednostavno nazovete. Neki parametar. Zato što njegovo ime nije bitno. Ono nam je tu čisto pro forme radi i njime označavamo to nešto što će biti ubačeno ovdje. Znači, totalno neki temporary. E sad, pošto radimo sa stringovima i pošto je ovo C++, onda mora i taj parametar da bude string. String. Znači, ne može da bude integer kad radimo sa slovima. E. Dakle, taj neki parametar treba da se ubaci u neki string. Znači, ovaj naš neki string. Neka bude taj uneti parametar. Privremeni parametar. I time se, pardon, time se priča završava. Znači, dve funkcije koje imaju jasno određen, ali različiti zadatak. Jedna funkcija da unese, druga funkcija da iznese. Jedna funkcija da vrši upis, druga funkcija da vrši ispis. Ajde ovo printaj da prebacimo u ispis funkcija. E, dobro. Objekat smo napravili i dole smo pozvali funkciju ispis funkcija. To treba da izmenimo. I šta se sada dešava ako izvršimo program? A da nismo pozvali ovu funkciju setter. Nema podatka. To jest, podatak je, nismo definisali ništa za string. Ni gore kad smo pravili klasu, niti smo upotrebali funkciju. E sad, idemo da upotrebimo funkciju. Kako? Kucate obj i dole u drop-downu imate upis funkcija i kaže vam da funkcija treba da primi string. I tu unesete string. Ovo je uneti string. Kada to zatvorite kao komandu i kada pokrenete program, šta se dešava? Ovo je uneti string. Znači, stvar radi. Znači, idemo da uradimo od početka, da prođemo šta je šta i da uradimo još jedan primjerčić. Znači, napravimo klasu. U toj klasi imamo neki string blanko koji želimo da budemo pod private. Znači, ne može direktno iz maina da mu se pristupi. Ali nekako mora da mu se pristupi. Kako? Preko public metoda. Pri čemu moramo da definišemo metodu za getovanje, to jest za ispis, i metodu za setovanje, to jest za upis. Kada radite metodu koja vrši upis, pošto se radi o C++, mora da se definiše tip podatka. U ovom slučaju je to string. Zašto? Zato što je string i ovdje. I neki parametar se tu koristi, to je samo naziv. To nije konkretna vrednost, to je naziv za to nešto. To može da bude isto temporary nešto. E, i onda to isto ovdje izmenite i dobijete apsolutno istu stvar. To je bilo šta što vam padne na pamet, a što dovoljno dobro objašnjava cijelu priču. Ja sam sad ovdje nalupao, ali isti je rezultat. E, onda,
kada koristite klasu, kada pravite objekat, klasa, objekt, pa tačka, imate listing funkcija, prvo što treba da uradite jeste upis, funkcija za upis, prosledimo joj konkretan neki podatak, neki string, totalno nebitno, opet zovemo objekt, ali sada, pošto smo to ubacili u memoriju, sada zovemo taj podatak. Preko čega? Preko ispis funkcije. Zatvorimo komandu, saveujemo i to je to. Evo ga radi. To je to. A morate da vežbate ako vam ovi getteri i setteri neki nešto naročito nisu jasni, ali stvar je prilično prosta. Imate private. Imate public. Public su metode kojim se menja private. Kako? Preko maina. Private ne možete da menjate ovde u mainu direktno, nego morate preko gettera i settera. Setterom definišete nešto, getterom izbacite nešto. Kao izveštaj. To bi bilo to. Hvala na gledanju, na sabovanju i ponajviše na prosleđivanju ovog tutoriala nekom kome može da pomogne. Ako imate neki bolji način da se objasni i neko pitanje, slobodno napišite dole u komentarima, pa ćemo zajedno da razvijamo priču. A možete da malo vežbate, umjesto na primjer ovog stringa, možete da setujete i getujete neki integer, na primjer. Pri čemu neka funkcija treba da izvrši tu i neke operacije nad brojevima, tipa množenje, deljenje, šta god. Nešto jednostavno. Ali bitno je da ste vi shvatili poentu. Toliko za ovaj tutorial, mi se vidimo u sledećim tutorialima.